Laku noć. I sam si istakao da si vrlo prisan sa Edom, a da vas niko ne povezuje niti komentariše uprkos tome što se mazajte, zarez, smačete, zarez, sedite u krilu, tri tačke, a s druge strane od tebi o Rozoviću bruji Bela kuća. Da li to zapravo znači da vas te priče prate zbog Rozovića, a ne zbog tebe? Pa vrlo moguće je to da su ukućani napravili ovde, a i Rozović, celokupnu atmosferu što se tiče takvih stvari, pa sad neko onako nebitno i onako spontano blejanje i maženje sa Edom, koje nema nikakve seksualne konotacije, niti energije, dolazi sad u taj upit. A Eda je nekako onako... Opušteno je isto. Voli on sve, stari Fedor. Tako da razmenimo tu malo energiju. Izmasira od mene na njega. I to je to. Jaši, svi smo naš. A, šta znamo? Kao lazy bag mi dođe ovde kad me zaboli kičman, tako da... Eda, mislim, šta reći. Dobro. Eda me Eda, dobro. Da. A što se tiče Rozovića, zbog čega, eto, mnogo si čak i prisniji sa Edom, pa vas niko ne komentariše na taj način. A zato što je ništa. Ljude, ne čujem. A sa Rozovićem imaš taj odnos pas ne i mački tako... molim vas, Mićo, stanite da čujem pitanje. A sa Rozovićem imaš taj odnos pas i mačka, pa opet bruji bukvalno čitava Bela kuća i tako dalje, gledaoci, komentarišu non stop. Vidite, nisam prisan sa Rozovićem uopšte, nikad bio, ali su drugi takođe napravili tu atmosferu. Između mene i njega vlada potpuna netrpeljivost, to jest vladala, ali sam odlučio da mom reality produktu dam potpuni otkaz iz razloga što se najao previše slatkog i pobesneo juče, pa je te nalete mržnje pretvorio u soze i tome slično. Pravi mi ovde scene po kući. Meni takve scene uopšte ne trebaju ovde. Tako da, ne bih ja njega... Hvala ti, Brendane, moram da postavim pitanje i o Rozoviću. Nikola, dobroveče i tebi. Ne bih ja njega mnogo više komentarisao. Komentarisat ćemo. Da ćeš nikada im postaviš normalno pitanje, pitam se svakoga dana. Pa pazi, ja ti sada prenosim pitanje kolega iz Aloa. Onako, vrlo je kontroverzno, intrigantno. Dobro, malo pre bilo... Stanite malo, ljudi! O Rozoviću, zbog čega se plašiš Brendona? Uspeo je do suza da te dovede, a imate ogromnu podršku napolju kao par. Da li se plašiš šta će ko da kaže kada izađeš, pa zato bežiš od njega i da li se osjećaš ugroženo u njegovoj blizini? Da, Jare, ovo je stvarno više bolesno, majke me, ovaj... Evo, sad se oni smeju, meni malo... Ovaj, ne plašim se ničega, jednostavno mi ne prija njegovo ponašanje u poslednje vreme i to je to što imam kažem. A da li ti znači to što imate podršku kao par? Mnogo mi znači, mi ja baš... Par. Ja baš I on se plaši pa onoga što vide u njegovoj glavi. On nije sebe dovoljno upoznao. I nije dovoljno siguran u sebe da zauzme svoj stav i da zauzme kaže kako stvari stoje. Zauzme stav da ne želim s tom da komuniciram i to je to. Ti ne možeš da pomiriš tim. Tako da sam Darko, ja... Izvini, moraš da ponoviš šta si rekao, samo poslednje. Pa hteo sam da pitam da li ti znači to što imate podršku naravno kao par, mi, pošto se ovde mi... navodi da imate ogromnu podršku napolju kao par, da li se plašiš šta će ko da kaže kada čekaj, izađeš, Darko, pa zato... Čekaj, Darko, a zašto kao par, ne razumem? Pa verovatno vas deo gledalaca posmatra kao neki... Par. Da kažem, ljubavni par. Kao neko ko se simpatiše pa ste slatki, muvate se, to neko verovatno i tako izgleda. Kako? Dobro, super ako je, evo, super. Nemam šta da kažem. A što odgovorim normalno, maturi, odgovoram normalno. E, već dva i po meseca, brate, i ovo, brate, i opet to nije isto. Šta da kažem? Mislim, ja odgovaram dva i po meseca, smeta i mi pitanje. Normalno, ne. Ne znam. Čekaj, Nabela. Dobro. Sada je više debutantni bolest da ovo, mislim, kao kuće. Neki par. Prvo, ja sam 1001 put ovde, Zorica, što je bila za Edo? Otkud on u ovoj priči? Čekaj, Nabela, samo sekundu. Samo sekundu. Ja sam se izjasnio ovde, rekao sam šta imam povodom svega ovoga. Odgovaram ovde svake nedelje po 5-6 puta, vezano za njega, njegovo ponašanje. Ja ovde imam 500-600 ljudi s kojima sam bio jako dobrim odnosima, pa sam se pomerio od njih jer mi se desilo njihovo ponašanje. Tako da,
Jednostavno sam se pomerio od njega jer provocira na... Ne, ja sam se pomerio od njega jer je on mene gurao juče, pretio bez bubice. Ja sam izazvao kod njega brodolome u njegovoj glavi od mog dolaska u zadrugu. On je ovdje bio kao biljka. Onda je siguran u sebe, ono što jeste i ono što hoće da bude, ne bi ovako reagovao, već bi koristio reči. Ne bi imao izlive emocija od besa do plača i ponašao bi se normalno kao i većina ljudi ovdje. Sad ću ja kažem jednu stvar. Darko, on mene prati 7 dana, znači bez prestanka, svaki dan. Ja tebe pratim jer ti mene dobacuješ me. Stani sekund, sad ja pričam. Ja sam čudo da si ti pričao. Ja tebi ništa ne dobacujem i to je to. A tebe najviše nervira da ti pratim. I da smo napolju, razbio bi ti glavu. Majmune retardirani. Ne možeš da me pratiš. Blentonjo jedan. Ne možeš da me, znači on mene prati suda. Darko, gdje god da idem, prati me. On meni preti. Da. Samo mogu pitati nešto, molim vas. Samo jedno pitanje, spominje se Zorica Marković u njom, pa poslije Zorici ću da nastavi. Srpski telegraf, pitanje za Nikolu. Vidjeli smo da si plakao zbog Brendona kada je Zorica Marković stala na tvoju stranu. Očigledno ti ne prijaju njegove šale. Da li ti je krivo što se oko tebe zavrtila priča da ima sklonosti ka muškom polu? I da li postoji djevojka u realitiju koja ti je privlačna, koja ti se dopada? Da li si razmišljao o tome da kada bi pronašao djevojku, recimo, da bi se otarasio, uslovno rečeno, Brendona? Ne, Brendon se otarasio Nikole. Evo, molim vas da me ne povezujete ukućani sa njim i to je to. Jer ja neću da mu dajem na bitnosti i ne želim više da dobijem pitanja, niti video snimke vezano za njega. Nećeš da prati mi ja po cijelu danu svaki dan. Ja sam njemu dao suviše na važnosti, ali njegovo ponašanje je katastrofalno bilo. On meni pravi ovdje scene u kući, izlive agresije, plača i slično tome. Ne dopada mi se njegovo ponašanje i mnogo loši nezakon. Brendone, dobio sam ja pitanje, možeš se pomeriš tamo? Neću. Brendone! Dušice, ja nisam ni odgovorio na pitanje, on je odgovorio na moje pitanje. Ej, izvini, molim te, da. Ne, Dara, izvoli Nikola. Ja se izvijam, nemojte se srditi. Ja ne znam, ja iskreno ne znam šta vi gledate 2,5 mjeseca i kakva je ovdje pitanja dobijam, ali dobro, okej, okay, kako god. Ja sam skroz zaboravio pitanje, pošto ono, evo, priča ovdje. Zašto nisi našao ja ne znam šta ste vi gledali. Da li ti je krivo što se oko tebe zavrtila priča da ima sklonosti ka muškom polu? I da li postoji devojka u realitiju koja ti je privlačna, koja ti se dopada? I da li se razmišljao Da kad bi pronašao djevojku, da bi se na taj način otarasio Brendon, odnosno Maco, sve ove priče. Okej, okay, ja ne trebam nikom da se pravdam. Nije pronašao djevojku za svih ovih 8 mjeseci. Maco, ja ova... ja imam djevojku napolju, meni on ne smeta. Barbaru. Barbara, ljubim te, pozdrav za Ameriku. A njemu nijedna devojka nije odgovarala ovdje za 8 mjeseci, svako je našao manu i sa svakom kada je se muvao našao je manu i odaljio se ili se posvađao. Brendon ima Barbaru, a Barbara nosi čizme 43,5 broj. Tako. To si ti rekao, to nije istina, ali dobro. Barbara je buduća doktorka ratne hirurgije. Kotlar. E, hoću da odgovorim. Nikola, reci Nikola, reci. 7,5 mjeseci sam ovdje... Mislim, gledali ste me 7,5 mjeseci ovdje, ja opet dobijam ovo što dobijam. A ni na koga nije reagovao koliko je reagovao na mene kada sam došao ovdje u reality. Nešto da kažem, ja ne dobijam emocija kod njega. Hajde, hajde čujemo da odgovori Jerozović. Ne želim, stvarno ne želim. A šta da odgovaram kad je ovaj mental za sve se meša? Ja Lentonja, odgovara na pitanje. Spajali ste me ovdje, I te kako sa, eto, sam tu sa nekim devojkama. Zato što si netipično reagovao. Ja ne trebam nikom ovdje se pravdam, ovdje nađem devojku da bi se ovdje pravdio i tako dalje. Tako da, iskreno, ja ne znam što ovdje vi gledate sebi u mjeseci, ja dobijem ovako. Pa ja nisam gej. Da ovaj mental ide za mnom 2,5 mjeseca i da ja onda ispada kretim kako bežim. Ne, ja ne bežim, ja se normalno ponašam, on ide za mnom. Kada se preslačim, on dođe, kada pišem, on dođe, kada treniram, on dođe i to radi neprestano. I onda ispada da ja želim pitanja, da ja želim, ja sam ga zamolio, lepo se pomeri od mene u tri lepe. Ne lažem. Jer je bezobrazan, jer je retardiran. Ideš po kući, dobacuješ mi i pretiš. Niko ti ne dobacuje, moju pažnju i moju reakciju, ali više nećeš. Ne vredi. Nikola više neće dobiti moju pažnju i moje reakcije na njegove provokacije. Koje podmuklo indirektno radi, jer njega očigledno zabavlja to što se svađa sa mnom i na konto toga ostaje u realitiju. Neću te pustiti da pričaš ono što nije. Da se ne zezamo stvarno
dečko nije u tom fazonu i glupo je više, stvarno ima torturu. Dva i po meseca ja imam torturu ovde i od njega već pitanje i sve, ja ne znam šta, mislim, ja ne znam šta. Sam praviš ovo. Maco, mogu da kažem. Ukućani nisu videli kako se ponašao. Dobro, hajde čujemo. Dobro, Zorice. Čemu Zorice, pa imamo još jedno pitanje. Zorice, imaš još jedno i sama si stala u odranu Rozovića od Brendona. Šta misliš, šta je uzrok ovakve stvari između njih dvojice? Misliš li da je Brendon zaljubljen u Rozovića? Ja sam u početku, zaista mi je bilo drago i jeste Brendon se zalagao, ako se sećate, kada je bio Nikola Rozović nominovan i kada su tu neku lažu kartu spasa. Ja sam čak poverovala da je to prava karta spasa. Ne, ja sam išao kod drveta, da tražim da ostane. Išao je kod drveta itd. itd. Ja sam to smatrala da je lep gest i bila sam oduševljena. Ja ovog dečka volim. Sa Nikolom sam se posvađala zbog njega. Ja sam sve vreme... Mene voliš. Trudila se... Da, naravno. Trudila sam se sve vreme da rešim problem između njih dvojice. Kada je Brendon počeo zaista da vrši po meni psihičku torturu, proganjajući ga po ceo dan... To nije proganjanje, to je taktičko da idem za njim, jer ga to nervira, a on mene provocira na drugi način, na što ja reagujem tako što idem za njim. Znači, to je meni bilo psihičko maltretiranje. Lepo sam skrenula pažnju nekoliko puta Brendonu da to ne radi. Tog dana je to zaista bilo jako izraženo. Ja sam rekla Brendonu, dovešćeš... Ali nisi videla na doku kada se on ponašao prema meni. Pa ne mogu da vidim sve. Skinuo bubicu, pretio, gurao me, nasrtao na meni. Brendone, ono što sam videla, tad sam reagovala. Ja ne pratim vas dvojicu. Onda je došao tu, kad si ti prišla, onda je počeo da plače od besa takođe. Ne, nije od besa. Ja sam rekla, nemoj da ga diraš. I sam je rekao da od besa. Jer videla sam da je došla situacija do usijanja. Rozović će ga udariti. Pa i meni je glava usijana Da čutiš dok ja pričam, ajmo ne. Da, ali nemoj da pričaš kako nije tvoju verziju. Iznosi svoje mišljenje. Koja je na stranu njega? Od njega pravi žrtvu, od mene agresora. Ne, ja sam ovde bio isprovociran i napadno s njegove strane. Doli li sačekaj da završim, pa ti pričaj. Lepo sam ga upozoravala i smatrala sam i videla da je došao dečko do nervnog sloma ili da ga udari i da bude diskvalifikovan. Naravno da to nije bilo potrebno. Zaplakao je od muke jer više nije znao gde. Brendon ga je izludeo. Naravno da ima emocije prema njemu koje to neka on bolje objasni i da se ovde više niko ne folira. Ja sam mu svađi rekla o Rozoviću svašta. Emocija da me provocira, da, njih, da reagujem na njegovu provokaciju, isto što reagujem na tvoje poražanje prema meni. Za njih, dakle, imate ja bit se, i ti i on da me isprovocirate, da se ponašam loše prema vama kad ne provocirate. Alo, nisi onoj rupi dole, nemoj da pričamo isto vreme. Budi parlamentarna. Jesam parlamentarna. Onda čuti kad ja pričam. Ali ne mogu da dozvolim. Hajde, ja čujemo, Brendone, hajde čujemo Zoricu da odgovori na pitanje, pa ćeš i ti dobit ćeš jedan. Dobit ćeš reći i priče. To tamo gde si naučio, ovde ne ide. Nebitno, ja sam bio u Velikom bratu dok još niste bili po realitima. Da, da, ja pričam o onoj kuti, o onoj rupi gde si bio. Na castingu za Veliki brat, da. Zaista mi je bilo žao, momka, jesmo se svađali o Rozović i ja. Znao da bude jako drzak i bezobrazan, to stoji. I Dušica je bila Veliki brat, da. Onda smo se lepo izvinili jednom drugim na grubim rečima, jednom drugom, što smo izgovorili. I tog momenta sam ja slučajno naišla i videla jako ružnu situaciju. Ja ne volim muške suze, žao mi je bilo ovog dečka, zaista mi je bilo žao. Onda sam se sa Brendonom posveđala i svašta mu rekla, da, na tvoje pitanje, Maco, ili već ko je pitao od novinara, mislim da je ovaj čovek ima neke emocije prema Oroziviću. Orozović je verovato drugog seksualnog opredelenja. Alo, nemoj ti meni da govoriš da ja imam emocije prema istom polu, jer ih nemam. Nemoj da mi indirektno imputiraš da imam emocije prema Rozoviću. Ti objasni tvoje emocije, ne znam koje su. Tako da, ali mislim da on sada, pošto je preterao, vidi da je preterao ovog ovde kamionđiju iz Novog Pazara, skrivenog i prikrivljenog biseksualca, grli, ljubi, mazi, ovaj se kezni ko lud na brašno, evo, opet. Tako da će Dragana sad spavati do mene, a on će spavati do njega, verovato, pošto su krevet do kreveta. Ovo je skriveni biseksualac iz Novog Pazara. Eto, to je to. E, samo da sumiramo... Više, Brendane, pitanje za tebe. Imamo jedno. Da li si ljubomoran na Rozovićevu guzu, pa ga zato pratiš?
Kakvo pitanje. Rozović se naljutio na mene jer sam ja njemu rekao... Kako sam rekao? Ma majmo naljutio se što si to što spominjao, ti meni zaleđeš... Guzičar! I rekao sam mu da se ugojio. I on je rekao da on mislio da sam je rekao da ima dobru pozadinu. Ma čovječe, ti si to pričao, meni zaleđeš. Vidite, ja to nisam pričao, to smo već sumirali. Meni je dosta tebe. Tvog debelog dupeta i tvoje velike glave, tvog ponašanja. Da, rekao sam da imam bolje dupe od njega. On je bolestan, on je psihopata, ljudi, psihopata. Vidite, Nikola Rozović ima tu bit da mene provocira svojim ponašanjem. Isto kao što, na primjer, i Zorica to ima. Nemaju svi ljudi. Tako da, to što ja taktički sam njega 7 dana, kako on kaže, pratio, ja sam ga pratio jer sam želeo da dobijem njegove reakcije i dobio sam kao nešto što njega nervira. On prođe pored mene, sačekaj, mi ću da kažem. On prođe pored mene, dobaci mi nešto prepotentno nadmeno, ili ti kao što je skinuo bubicu pa mi malo preti pa mi se unosi tamo u facu. On nije ravnodušan prema meni uopšte. Rozović nije ravnodušan prema meni. Ja sam po dolasku ovdje izazvao kod njega spektar emocija, spektar... Ovo je odgovor na ovo pitanje. Jednostavno, ponašanje nije ravnodušan prema meni. Ja to koristim, ne bi li pravio performans sa njim, ja sam pravio performans kada je bezobrazan. A da ne zaboravimo to da sam ja bio vrlo dobronameran prema njemu i drugarski nastrojen. Gde su to drugi iskoristili da naprave ovu gej priču koju uopće ne postoji? Ovo je dečko je tranđa bre, odjeći ga Nikola, ovo je tranđa bre, klasična. Mene Nikola Rozović ne interesuje ni u kakvom smislu trenutno, sem interesuje me da ga isprovociram jer dobijem nekog reakciju. Hajde čujemo još Nikola Rozovića, hvala Brezone. Utišajte se da čujemo Nikola. Ljudi, hajde čujemo Nikola Rozovića. Hvala Nikola, i po mjesec sam u jako ružnoj situaciji i eto meni degutantnoj, da me spaviš s ovim, ne znam šta je. Pazi, ja dok sam pričao, ja sam ćutao, možeš da iskuliraš, majmune. Ne glumi finom dečka kada to nisi. Ne glumi, moram časti poštenje, ne sakrivaj se iza tradicije i gluposti. On je bolestnik, on je psihopata koji je opterećen za mnom, ide svuda za mnom. Eto, zbog njega me ovdje spavaju da sam paren, tako ne. Znači ide po ceo dan, po ceo dan ide za mnom. Ne, nego zbog tvojih reakcija. Imam reakcije kada neko ide za mnom, naravno, 7 dana bez prestaka ide za mnom. A ti što meni pretiš i dobacuješ sa strašnim, ja kad se preslačim, on dođe svaki dan i gleda me tamo. I naravno da nikom to ne bi prijavio, da ne bi bilo normalno. I tako dalje, to je Brendon, on je opterećen sa mnom i to je to, ja ne znam šta ti razmišljaš o tome da ja tebe gledam. Hvala vam mnogo, hvala Brendone, hvala Nikoli Rozoviću, hvala i vam ostali za drugari. Ono što sam htjela da vam kažem na samom kraju je da će oni koji nisu bili tu večeras biti kažnjeni honorarima. Želim vam prijatnu noć. Također. Prva se tuširam na ovaj drugu.